Zvezdan Slavnić zamerio je Anđeli Đuričić jer brani nasilje nad Valentinom Stanković. Ona nije za ovaj, nego za onaj zatvor tamo, rekla je Anđela. Šta ti je, rekao je Zvezdan. Izvini, rekla mu je Anđela. Je li moguće da između mene i te situacije biraš to, rekao je Zvezdan. Je li moguće da pričamo o ovome? Ne mogu da trpim nasilje. Meni nije normalno da slušam vaše nasilje i temu od sinoć, rekla je Anđela. Mukni jebote, ne želim da te slušam. Ne zanima me, pusti me, brate, na miru. Idi i budi pored male, rekla je Zvezdan. I to si u pravu, skloni mi se sa oči. Ja još luđa što trčim za tobom, rekla je Anđela.